Srbiju, ali vezano za jedan događaj koji se obeležava u čitavom svetu. Regata na Savi u Srbiji je po prvi put obeležen svetski dan vetra. Regatu su činile tri trke jedrilice u prve dve, učestnici su bili deca, dok su u trci klasa mikro učestvovali iskusni jedriličari. Dan vetra u Evropi se obeležava od 15. juna 2007. godine, da bi 2009. postao globalni događaj. Organizuju ga Evropsko udruženje za energiju vetra i Svetski savet za energiju vetra. Srbija je jedna od tri evropske zemlje koja nema ni jedan vetrogenerator u elektroenergetskom sistemu. Kako su ranije najavili u Srpskom udruženju za energiju vetra, prvi vetropark u Srbiji mogao bi da bude izgrađen za dve godine. Hajde kažemo da samo vetar godišnje u Srbiji može da proizvede energije koja je ekvivalentna 200.000 tona nafte koju inače uvozimo i koju nemamo, a koja se sada rasipa u vetar zbog toga što nismo iskoristili energiju vetra. Slično je naravno i sa biomasom, slično je sa sunčevom energijom, slično je sa geotermalnim potencijalima, slično je sa hidropotencijalima kojima je takođe Srbija bogata. Da bi ostali zemlje u koji se investiraju obnovljive izvore i koji se otvore i nova radna mesta, mi pre svega moramo da donesemo kvalitetne zakone, da smanjimo, skratimo procedure i omogućimo onima koji žele da investiraju to da investiraju. Od kada smo počeli da stvaramo istoriju, ljudi su odlazili na more i brodove, a odlazili su na brodove i more uz pomoć vetra. Kasnije u 19. veku, početak industrijske proizvodnje je takođe obeležio vetar. Danas, 1000 godina kasnije, takođe se vraćamo vetru. And that's